Pozdrav i dobrodošli klipci, danas ćemo da igramo Minecraft server. Ovo je moj server, ljudi, znači ja sam napravio moj server. IP će vam biti u deskripciji i kao što vidite ja pravim fon. Imam plugine, a gdje ćemo pokazati plugin i znači imam tu plugine neke. Imate znači ovaj put, sad ćete imati, ne veze, znači kako uđete stvarate se ovdje, dobijete kreativ mod, ako dobijete kreativ mod ne znam, i onda rodite na spot, ili ako želite imate tamo neke delove, napravite svoju kuću, ali znači kreativ sve kako želite, znači da napravite svoju kuću i nemojte da rušite spawn. Koga vidim da ruši spawn dobije ban i svi dobijete ban i poslije na Skype da pričam s vama i on će vas proći na sebe. Znači ban, samo je pričam ban i ne znam kako to i ono letite sa servera. To znači da ne možete da letite server dok ne dođe ban. A to znači da a mogu da ide uklonim vama game mod i tako dalje, ali prvo sam kao pokazam kako izgleda to. Imate kad uđete, imate hit tools, to je imate hit tools, i tu dobijate nove stvari, dobacite čekaj vidim da nema napriču sve ljudi. Pišite mi u komentarima ako želite da igrate na serveru, imate IP i uživajte na serveru. Uživajte na ovom serveru. Ako želite šerajte i da vam je samo 12 igrača da uči. Ćao!